a odlukom nastavničkog veća, a uz podršku Đačkog parlamenta i Saveta roditelja, učenici Prokupačke gimnazije odlagaće svoje telefone pre početka nastave u specijalne futrole koje će biti postavljene u svakoj učionici. Gimnazija je prva srednja škola u Prokuplju koja je uvela ovu praksu. Ovako će u buduće pre svakog časa učenici Prokupačke gimnazije odlagati svoje mobilne telefone u džepove za čuvanje. Na ovakvu ideju u ovoj školi došli su nedavno i brže bolje krenuli sa primenom. To je bila inicijativa nastavničkog veća. A o tome ovako smo razgovarali na školskom odboru. Školski odbor je na kraju prošle godine došao na tu ideju da to budu fotrole sa džepovim. I to je posle išlo na savet roditelja, Đački parlament je isto to prihvatio sa velikim zadovoljstvom kao i savet roditelja i mi smo došli i doneli tu odluku, znači da sašijemo te džepove i da budu okačeni učionicama i da učenici na početku časa odlažu svoje mobilne telefone. Odluka je prihvaćena i od strane učenika. Većina učenika je bila za da se to uvede, zato što telefoni nama zaista ometaju nas u toku časa i većina je bila za to da se mnogo bolje prati nastava kada telefoni nisu prisutni, tako da je većina bila za tu ideju. Prvi rezultati su obećavajući, tvrde iz škole. Sigurno će da se poveća i pažnja i koncentracija učenika i bit će mnogo prijatnije za rad bez korišćenja mobilnih telefona. Došli smo na ovo da to bude samo odlaganje, ali ipak učenici su veliki, neki od njih su punoletni i oni će moći da koriste svoje telefone za vreme malih odmora, velikih odmora, znači samo neće moći da koriste na času. Nikom nije bilo svejedno na takvu odjednom promenu, ali većina je razumela da će mnogo biti bolje, da će mnogo nastava biti kvalitetnija bez tih telefona. Osim gimnazije, u Prokuplju ovaj metod sa odlaganjem mobilnih telefona za vreme nastave se primenjuje i u osnovnim školama Nikodije Stojanović Tatko i Ratko Pavlović Ćićko. Ljudi koji se suočavaju sa nekom vrstom demencije, bilo da sami dobiju dijagnozu, bilo da je demencija dijagnostikovana njihovom najbližem, često smatraju da je ta dijagnoza kraj njihovog života. Demencija jeste teška bolest i ona utiče ne samo na pacijenta, nego i na njegovu porodicu i menja život i obolelog i svih članova njegove porodice. O ovome danas razgovaram sa magistrom Nadeždom Satarić, koja nam dolazi ispred Srpskog udruženja za Alzheimerovu bolest, a to je gospođa Ljiljana Kalinić, ćerka obolele osobe koja će negde iz svog ličnog iskustva da nam ispriča upravo o ovoj temi. Dobro došle i hvala vam što govorite za televiziju Informer i naš Infodan. Hvala vama. Koliko je, evo da krenemo gospođa Satarić, koliko je demencija zastupljena u Srbiji? Znate šta, mi ne znamo tačne podatke, nemamo mi do kraja popunjen registar i da kažemo ima ih toliko identifikovani, ali dobra je vest što se to ni u svetu ne zna, ni u jednoj zemlji, nije mnogo velika razlika između nas i drugih zemalja, ni tamo se ona ne dijagnostikuje, ova bolest na vreme, kao što je to slučaj i kod nas. Pa tako mi imamo slučajeve da je tek svaki četvrti ili svaki peti oboleli dijagnostikovan, ali imamo procene Svetske zdravstvene organizacije. Prema istraživanjima i procenama Svetske zdravstvene organizacije, kod nas u Srbiji, s obzirom na broj stanovnika koji imamo, a posebno s obzirom na udeo starijih u stanovništvu, a oni su i najčešće oni koji obolevaju od ove bolesti, mi imamo negde između 130 i 140 hiljada obolelih. Jer Svetska zdravstvena organizacija kaže, njena istraživanja, da se ova bolest javlja negde između 6 i 10% stanovnika starijih od 60 godina, a sve češće se danas, nažalost, dijagnostikuje i kod 50-godišnjaka. Ali, izvinite što vas prekidam, negde sad podaci kaže da se zaista mnogo spušta ta starosna granica. Evo, sve kažete 50-godišnjaka. Upravo to, 50-godišnjaka, pa možda čak i ranije. I ranije. A šta utiče na to da se to tako drastično menje? Znate šta, najnoviji izveštaj koje čitamo iz ove godine, 23. godine, postoje neki faktori rizika za demenciju na koje mi ne možemo da utičemo. Ne možemo da utičemo na genetiku, a to je, ne možemo da, ali je to u najmanjem procentu obolevaju obzirom na te genetske predispozicije, negde kažu oko 4 do 5%. Ne možemo da utičemo na pol, češće obolevaju žene, ne možemo pa ni da utičemo na uzrast, odnosno češće obolevaju oni koji su stariji,
ali postoje i neki faktor rizika na koje mi možemo da utičemo, a dva najnovija faktora za koje stručnjaci kažu da jako puno utiču, to je aerozagađenje, zagađenje vazduha, a mi doista živimo ono u zagađenom vazduhu i otuda je veoma važna ta prevencija i veoma važno da državni i nadležni organi donose te mere koje će smanjiti na svaki mogući način zagađenje vazduha. A koliko utiču stvari poput hrane, poput stresa, poput zdravih? Naravno, sad ću da kažem i za te, to je veoma su važni ti faktori rizika, ali hoću još jedan gde mogu, koji je vrlo bitan i za koga kažu da mlađi sve češće obolevaju i sve češće se i dijagnostikuje. Kažu stručnjaci da kod onih koji 16 sati, a ima puno takvih mladi, 16 sati, 18 sati dnevno su pred kompjuterom i ovi mobilni telefoni i rade i samo gledaju njih, da to negativno utiče na moždane ćelije i da je to možda isto jedan od razloga. A inače, postoji nekih 10 faktora rizika na koje svaki pojedinac od nas može i treba da utiče, a to je zdravi stilovi života. Od ranih nogu, ne samo kada se dođe u ozbiljnije godine ili kada se dođe u starost, već od malih nogu. Ono što je jako važno da poručimo roditeljima male dece sada, nemojte da dajete deci mobilne telefone po 10 sati, po 8 sati, da oni gledaju igrice i da čak i kada obeduju, pa neće da jedu deca, a oni ih onda zavaravaju da gledaju u te mobilne, nego da se više izađu u prirodu, da izađu na svež vazduh i da se igraju sa svojim drugarima. To naravno važi i za sve starije i zato su nam važni parkovi, važno nam je zelenilo da imamo što više, da možemo mi da dišemo, da nam dišu pluća i da nam diše i ćelije mozga. Evo da čujemo, nastavit ćemo svakako priču, ali i gospođu Ljiljanu, kako izgleda vaša priča? Vi upravo u svojoj kući imate obolelu osobu. Tako je. Moja majka već pre 3 godine smo dijagnostifikovali Alzheimer. Kako je krenulo? Kako ste primetili te neke prve simptome, da tako kažemo? Pa to su zaboravljanja nekih, da kažem, procesa koji su, kako se koristi daljinski sat, kako se šta radi, pravi i tako, to su bile te neke prve znaci, da kažemo. Neki prvi znaci, da, i onda je ona došla kod nas da živi, nije više mogla sama, uradili smo svu dijagnostiku i imala sam 1000 pitanja, šta, kako, na koja nisam znala ni gde da pitam, ni kome da se obratim. Kako da se ponašamo, da li ubeđivati da nešto nije tako, imala je halucinacije, da vidi tako neke ljude, decu. I onda smo slučajno, ćerka moja na internetu pronašla da Udruženje za Alzheimer ima taj dnevni boravak na Novom Beogradu, četvrtkom 3 sata. I otišli smo tamo i to je bilo pravo rešenje za taj jedan deo naših problema, gde je mama uživala sa njima, tamo su osobe koje su u sličnom stanju, malo bolje, malo gore, ali oni prosto se doživljavaju kao neki drugari, tamo crtaju, pevaju, imaju neke fizičke aktivnosti, a sa druge strane, mi negovatelji smo tu sa pričom jedni sa drugima, sa Nadom, sa psiholozima koji tu dolaze, volonterima, dobili te neke odgovore, videli da nismo sami, da se to i drugima dešava. Kako izgleda, evo, vas, vaš život, vaš dan, ta silna odgovornost, ljubav, pažnja, strah, sve te emocije koje su sigurno isprepletane upravo kako biste se i našli svojoj majici? Pa igrom slučaja, zbog korone smo posao prebacili u kuću, tamo smo formirali kancelarije, imamo svoju firmu i tako da sam ja u kući 24 sata, sad u zadnje vreme mi ćerka dosta pomaže. Ona ne sme da ostaje sama? Ne, ona ima kod sebe, ima svoj prostor koji je dosta bezbedan, sve smo isključili, struju, uređaje, sve što je opasno po nju sklonili. I imamo kamericu, pa je pratimo, mi smo sprat ispod, čim se ona pomeri, krene, neka od nas ode gore da vidi šta je treba i znači mi dalje od toga ne funkcionišemo.
Evo, čujemo zaista ovde, mi nismo ni svesni šta to zapravo sve podrazumuje. Koje su to mere opreza, koje su to mere posvećenosti, pažnje, strpljenja? I najviše se bojim njene bolesti, da se ne razboli, da mora u bolnicu, jer je to tek za njih pakao, gde oni dođu u tu neku nepoznatu sredinu, gde niko, mislim... Gde ne može niko da bude u toj meri kako prema njima, da se opode i da vodi računa kako vi to radite. Tako je, tako da je meni prvenstveno njeno zdravstveno stanje ovo obično, da kažem da ne dobije grip, da ne dobije, ne znam, nešto drugo. Jasno. I da bude zdrava, a sad ovo drugo, sad je ona već u teškoj fazi, mislim da više nećemo moći da idemo na taj dnevni boravak. A da li to znači, kad kažete u teškoj fazi, da se prosto i sama bolest razvija? Kako to izgleda, taj tok bolesti? Znate šta čujemo od lekara? Ja sam socijalna radnica i nisam možda meritorna mnogo da govorim o tom dijagnostičku i naravno neću o tome ni govoriti, ali što čujem od naših lekara koji su članovi Srpskog udruženja, da oni kažu da se simptomi bolesti javljaju i 20 godina ranije nego što dođe do dijagnostike. Poput kojih, jel znamo neke simptome? Pa to, zaboravnost. Zaboravila je da isključi šporet, pogrešila je, stavila je u kafu umjesto šećer, stavila je so, nije pogodila da plati. Ali se ne pridaje značaja toliko tome kada se dogodi. Ali se ne pridaje značaja, posebno kad se radi o starijim osobama. Se ne kaže, to je staračka izlapelost, staračka zaboravnost i uopšte ne pada na pamet ni samim starijim osobama i one sebi to kao, to mi je od stresa, to mi je od nervoze, to što sam se iznervirala, to je, i neće uopšte da prihvati da je to neki signal da treba da ode kod lekara i da pita, ej, dešava se to i to, molim vas, pregledajte me, pomozite mi. Ne, mi nećemo, bežimo od toga, beže i srodnici. Tim pre što danas više ne žive često srodnici zajedno. I Ljiljina mama je, Ljilja je preuzela u onom momentu kad je već bilo ozbiljna situacija, kad više nije mogla. Ona žive uglavnom sami u staračkim domaćinstvima i srodnici kada dođu, ti stari ljudi sve svoje preostale kapacitete usmere da ugode svojoj deci i deca često i ne primete i čak i ako primete neke promjene, to misle da je od uzbuđenja što su došla deca, što su došli unuci i ne javljaju se uopšte da se dijagnostikuje. Dakle, to bude i onda to traje, ona ima bolest i onda kad se dijagnostikuje, to više nije početna faza, to više čak nije ni srednja faza, nego je neka ohoho, poodmakla faza. Naravno, počinje sve sa tom zaboravnošću, ne može da rasuđuje, ne može da misli, ne može da obavlja svoje svakodnevne one obaveze koje ima, ali onda to bude sve teže, pa onda dolazi čak i da ne može da bude funkcionalna, ne može da se obuče sama, ne može da se hrani sama, pa onda u završnoj fazi ne može ni da govori, ne može čak nikakvu komunikaciju da uspostavi. Koliko je važno udruženje? Ja bih to da pomenemo, da iskoristimo vreme, zašto? Jer evo čujemo baš i na konkretnom primjeru i da se pronađu i da se razonode. Koliko je bitno? Ja ću da vam kažem, veoma je važno, jer prvo mi smo tačka spajanja tih ljudi, jednih sa drugim članova porodice. Jesu svesni da boluju od demencije? Sami starije, te osobe obolele? Ne. Oni čak i kada mi pričamo u dnevnom boravku o demenciji, oni misle da pričamo o nekom drugom. Uopšte nemaju svest da mi pričamo da je to njih. I onda će oni kažiti, aha, Alzheimer, Bože, kako je to gadno ko ima. A u stvari oni su ti, ali ne, to njima ne. Ali zašto je važno? Važno je da se dijagnostikuje što pre bolest, jer iako danas još uvek nema leka. Ali može da se smanji. Postoje simptomatska terapija i može da se bitno uspori napredak bolesti. To je prva stvar. Ali isto tako, koliko je važna medikamentozna terapija, važne su i ovi sadržaji okupacione, dnevne, ritam, aktivnosti koje mi radimo sa njima, jer čime mu im one pomažu? Pomažu im da, prvo da se oni dobro osjećaju,
ti ljudi imaju pravo na neku sreću i na neko zadovoljstvo, naravno, a mi doista vidimo, iako oni ne razmišljaju, ne mogu ovo, ali mi vidimo da oni ispoljavaju emociju, emociju radosti. Kada dođu i kada prepoznaju lice nekoga, kada prepoznaju moje lice ili sve jedno koga, oni se obraduju, pa se onda mi ono zagrlimo, taj zagrljaj mnogo znači, taj dodir. I onda, kad imamo vremena da sedimo sa njima, ono teta teti, da gledamo ih u oči i da razgovaramo i da ih pitamo, i oni se vide, osjećaju se svoji među svojima, svi su slični kao i oni i po godinama, i onda to je, njima diže samopouzdanje, a fizičke vežbe koje radimo, one im pomažu da im ostanu što duže funkcionalne i ruke i mišići, i da mogu sami da se oblače, to je mnogo bolje, i da sami da se hrane nego da ih hrani neko drugi. A sve te druge igrice koje radimo, razne stvari, je vežba mozga. Da ma koliko toliko, jer nikad mi ne znamo koliko je oštećen mozak, u kojoj meri i kad oni možda i prepoznaju i dođu na trenutak i imaju to neko saznanje i spoznaju. Dakle, jako ti... A jel utiče demencija na životni vek? Ona je sedma po redu uzrok smrtnosti. Nažalost, to kaže najnovija istraživanja. Isto tako, ova bolest je veoma zahtevna i teška, kako za same obolele, rekla bih još više za srodnike koji brinu o njima. Iscrpljujuće psihički, iscrpljujuća fizički za negovatelje koji moraju, evo čuli ste, gospođa šta kaže, 24 sata, pa sad nije dovoljna ni ona, nego mora da se uključi i ćerka. Zahtevne su i iscrpljujuće i finansijski, jer mora uvek dodatno da se daje za onu negu, za pelene, za sve šta treba. A osoba koja brine često nije onda u mogućnosti samim tim i da odlazi na posao i da radi, da privređuje. A najveća je muka što vi kada dobijete dijagnozu, dobili ste dijagnozu, dobili ste taj neki lek koji treba da dajete simptomatski, i vi ste sada prepušteni sami sebi. Da. I čemu služi udruženje? Upravo da spojite srodnike jedne sa drugima, jer kad i oni jedni sa drugima se popričaju, ispričaju, i kad razmene iskustvo, šta radiš ti u ovoj situaciji? Ja se snalazim tako da kaže, ja sam mislila to samo se kod nas događa. I saosećanje i savjet se dobije to, i jasno, podrška. A onda smo tu i mi koji smo stručnjaci, pa onda ćemo i mi pokazati da li ste iskoristili pravo na novčani dodatak za tuđu i negu, da li ste iskoristili pravo da dobijete pelene preko recepta, da ne morate sve da isplaćujete, da li znate za ovo, da li znate. Dakle, i puno stvarčica i mi možemo da im pružimo tu podršku, informacije o tim pravima, i ono što je još važno, to razumevanje. Jer obično su članovi porodice prekidaju kontakte u najvećem broju slučajeva sa svojim prijateljima, jer ljudi izbjegavaju da im dolaze u kuću. Da, pa onda budu ta pitanja, kuću osramote, kako da kažem, onda ih mi hrabrimo i kažemo, treba da kažete i komšijama, i poznanicima, i familiji, da situacija je takva, naša majka, naša svekrva, naš otac je bolestan od te bolesti. Zašto je to važno? Zato što su oni i dalje naši komšije, oni će i dalje ići i u početnoj fazi, čak i u srednjoj, i do prodavnice i otići, i onda će staviti hrpu stvari u onu korpu i otići tamo sa novčanikom i dati da to plate, niti im to treba, niti. Ali ako zna ona kasirka u komšiluku šta je u pitanju, pa neće niti... Vodit će računa, jednostavno će vratiti onu korpu i pitati da li sve treba. Ovo što mi radimo, ja moram iskoristiti priliku i da kažem, sada do 1. decembra radimo pod podrškom finansijskom Ministarstva za brigu o porodici, što je jako važno i jako dobro, i mi smo im zahvalni i za taj jedan četvrtak, za te radionice i za ova savjetovanja. Savjetujemo ne samo srodnike koji dovode, i nismo samo njima psihosocijalnu podršku ne pružamo, već i svima koji nam se javljaju i preko telefona. I ja ću i sada reći brojeve telefona. Ajde. Da mogu da nam se jave iz cele Srbije. Telefon je 011 66 71 523, svakog radnog dana od 10 do 17 sati. Na taj broj telefona mogu se da se jave. Mi ćemo ga ponoviti još jedno posla za kraj. Samo da čujem Ljiljanu, važno nam je, dakle, savjet iz vašeg ugla za lakši život sa članom porodice koji je dementan. Pa, u toj prvoj nekoj fazi, kad smo, mislim da je ona već bila u toj podmakloj fazi, ali tad bi nam dobro došao taj dnevni boravak svakodnevni, mislim, makar radnim danima,
da mi nju odvedemo tamo, da ona može da ima i kvalitetan taj dan, da može da se osobe koje se time bave, koje znaju kako sa njima treba raditi, i da onda dođemo po nju i da ostatak dana, da ja mogu da radim kvalitetno 100%, da budem angažovana, a ne da stalno gledam u tu kameru ili razmišljam šta joj se dešava. Tako da je to, recimo, u jednoj fazi stvarno bilo bi značajno rešenje za nas. Kao što smo decu vodili u vrtić, da njih možemo da odvedemo na neko sigurno mesto i da posle oni dođu kući, jer i nama znači da što duže budu sa nama, da ne moramo u starački dom da ih vodimo, a verovatno doći će faza kada više to neće biti moguće. Jasno. Evo za kraj, gospođo Satarić, molim vas, hajde još jednom da ponovim broj telefona. Važno je da svi čuju, dakle, iz cele Srbije da mogu da se jave. 011, pošto smo mi u Beogradu, 66 71 523. Hvala vam najlepše što ste bile moje sagovornice danas i što smo pričale na ovu važnu temu i što smo iskoristile priliku da zaista pošaljemo i podršku i da čuju svi oni koji nas gledaju, a prepoznaju se u ovoj priči i savjet. Hvala vam.